Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo 378. zadatak iz zbirke pripremne nastave za upis u srednju školu 2020. godine. Da bismo rešili taj zadatak, moramo da koristimo uglove na transverzali. Zadatak koji želimo da uradimo glasi da imamo na slici dve paralelne prave P i Q i na njima tačke A, B i C. Potrebno je da odredimo mere unutrašnjih uglova trougla ABC na slici, ako je mera unutrašnjeg ugla kotemena B jednaka polovini mere unutrašnjeg ugla kotemena A. Dakle, odmah iskoristimo ovaj podatak, dakle, mera unutrašnjeg ugla kotemena B je polovina mera unutrašnjeg ugla kotemena A. Mi možemo ove unutrašnje uglove da označimo sa alfa, beta i gama i imamo situaciju da je ovo beta jednako alfa pola, znači to beta je duplo manje od alfa. Ili možemo da kažemo sa druge strane da je alfa duplo veći od beta. Znači, možda bi bilo malo teže da radimo sa polovinama, pošto ovde kaže polovina, nego ćemo da radimo sa ovim drugim uglom, da kažemo da je on duplo veći od ovog, a ne da je ovaj duplo manji. Glavni problem koji sprečava učenike da reše ovaj zadatak dok vežbaju je da ih mrzi da nacrtaju ovu sliku u svesci. I nadalje, ne samo što ih to mrzi, nego čak i u zbirci, ako imamo ovaj zadatak, potrebno je da dodamo tu neku liniju, da bismo videli da li nešto može da se uradi. Mi ćemo ovde govoriti o uglovima na transverzali i oni će nam pomoći da rešimo ovaj zadatak. Znači, kad imamo neke dve paralelne prave, meni baš nisu ispale, nema veze, i kad imamo neku treću koja će da preseče te dve paralelne prave, onda recimo ovaj ugao ovde i ovaj ugao ovde će biti jednaki. Isto to važi ako presečemo pravo ovako na neki drugi način, znači opet imamo ovaj ugao, će biti jednak ovom ovde. I naravno ovaj spoljašnji ovde je jednak spoljašnjim ovde, isto i ovaj ovde je jednak ovom ovde. Dakle, ovde imamo dve paralelne prave i imamo neke dve prave koje ih seku, pa ćemo mi jednostavno te prave da produžimo, pa ćemo vidjeti šta može se dobiti. Znači, uzmemo ovu pravu, AC, na kojoj se nalazi duž AC, i produžim, da vidim da li nešto mogu da dobijem. Pa dobio sam ovo, da je ovaj ugao ovde jednak ovom uglu ovde, ali nadalje ne mogu ništa sa tim da uradim, nemam nikakve podatke. Ajmo recimo da produžimo ovu drugu pravu. Znači, produžujemo ovako ovu pravu na kojoj se nalazi duž CB i znamo da je ovaj ugao beta isti što i ovaj ovde ugao. Znači, ako je ovde beta, i ovde će biti beta. Jer imamo ovde na slici, ako je ovaj ugao jednak, ne znam, 30 stepeni, onda će ovaj ovde biti jednak 30 stepeni, naprimer. Dakle, dobili smo da je ovde beta i da je ovde beta. Kako sada nađemo ovaj ugao beta čemu je jednak? Ako bacimo pogled na ovaj ugao beta i na ovaj ugao 37 stepeni što su nam dati u zadatku, mi vidimo da su ta dva ugla unakrsna. Šta je unakrsan ugao? Pa oni se dobiju u preseku dve prave. Znači, ako imate ovako dve prave koje se seku i ovde imate recimo ugao 30 stepeni, onda će i ovde biti ugao 30 stepeni jer su ti uglovi unakrsni. Upravo se to dešava ovde. Dakle, dobit ćemo situaciju da će beta biti jednako 37 stepeni, zato što su ova dva ugla unakrsna. Da li mogu sada dobijem još neki ugao? Pa mogu da dobijem ugao alfa. Kako mogu da dobijem ugao alfa? Pa alfa je jednako 2 puta beta, odnosno alfa će biti jednako 2 puta 37 stepeni, i sad samo to pomnožimo. 2 puta 7, 14, 4 pišemo, 1 pamtimo, 2 puta 3, 6, 1, 7, dakle to će biti 74 stepeni. I kako sad možemo da dobijemo ugao gama? Mi znamo u ovom trouglu ABC dva ugla, treći je nepoznat, pa taj treći ugao ćemo dobiti tako što od 180 stepeni oduzmemo ova poznata dva, jer mi znamo da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni, dakle gama će biti jednako 180 stepeni minus u zagradi alfa plus beta, odnosno gama će biti jednako 180 stepeni minus 74 stepena plus 37 stepeni, gama će biti jednako 180 stepeni minus 4 plus 7, 11, 1 pišem, 1 pamtim, 7 i 3, 10 i 1, 11, dakle, bit će 180 stepeni minus 111, a to će biti jednako 69 stepeni. Dakle, dobili smo sva tri ugla, alfa je
74, beta 37 i gamma 69. To je to što se tiče ovog zadatka, vidimo se u nekom drugom zadatku. Ako imate neki nejasan zadatak, slobodno napišite u komentarima. Pozdrav i sve najbolje.